Dobroveče, dobrodošli u Utisak nedelje, sa mnom Ivan Isailović, sada ćemo pričati o lokalnim izborima na Savskom vencu. Ko je još najjači utisak, Ivane, ali morate... Nemam utisak. Ja sam htio da prokomentarišem nešto što je jedan vaš gost rekao. morate glasati, morate odabrati neki utisak. Hvala! Ajde. Dobro došli u još jedan utisak nedelje. Sa mnom je Maska i razgovaramo o Ninovi nagradi iz 2016. godine. Ivana Dimić, Arzamas, je li tako? Ovo je prvi put da smo zajedno sa novim igračkama u Ninovoj zagradi i oštu bukvalistima. Mislim da je baš lepo osjećaj, je li tako, Maska? Baš, ovo je tvoja prva emisija. Morate glasati za utisak. Hvala. Hvala, apsolutno. Ništa, ne idemo redom, to već znate. Ne idemo redom, ali moramo da ispoštujemo. Baš smo se sad svađali pre klipa, da li treba da ispoštujemo neku normu u Ninovoj zagradi ili ne, koja se tiče konteksta ili ovog početnog dosadnog dela, koji se tiče žirija, kako je proglašeno, ko je bio u užem krugu. Šta mislite, ko je bio za to da imamo taj opšti deo? Ja sam bio za to, zato što mislim da koliko nam je banalno da pričamo o nečemu što je bilo pre 3, 4, 5, 6 godina, jer smo to tome svedočili i verovatno će nam biti zanimljivije kada neku sličnu pikanteriju budemo izvlačili 80-ih ili 60-ih godina. Da, svakako. Tako da ja sam ispao tu u pravu, naravno tu se nećemo, oko toga se nećemo svađati. U svakom slučaju, Ivana Dimić, Arzamas, pominjali smo je u neki više puta. Video materijal više puta, više naravno puta. To ne u dobrom kontekstu, a ovde ćemo sada da razjasnimo malo taj kontekst u koji je do kraja 2016. godine stigao Ninovom žiriju 170 romana, dakle još nije prešlo brojku od 200 kako je to sada slučaj, ali dalje je ogromna produkcija koju pokušavaju da sažvaću članovi Ninovog žirija, koji su tada činili Jasmina Vrbavac, Tamara Krstić, Mihajlo Pantić, Božo Koprivica i Zoran Paunović. Ninov žiri se baš nije proslavio kao u nekoliko odluka, a sad bi trebalo da govorimo o jednoj njihovoj koju su doneli tog verovatno poznog januara 2017. godine. U najužem krugu su bili romani Vladana Matijevića Susret pod neobičnim okolnostima, roman Vladimira Tabaševića Pa kao, Vladislav Bajac Hronika sumnje, koji je roman dobio zapravo dva glasa. Božo Koprivica i Zoran Paunović su glasali za njega, ali Jasmina Vrbavac, Tamara Krstić i Mihajlo Pantić su ipak sa svoja tri glasa produžecima doneli pobedu Arzamasu, tako da naše je sada da prođemo malo kroz taj roman i da vidimo šta je to što smatramo da je sporno i zašto ovaj roman, ne krijemo, nije trebalo da dobije prosto Ninovu nagradu. Pre nego što dođemo do tog utiska, ja ću iskoristiti priliku da kažem da je ona peta dobitnica i da je to tužno što vam uvek mora iznova nekako da se naglašava, ali da kada pogledate imena Dubravka Ugršić, Forsiranje romana Reke, 88. Svetlana Velmar Janković za Bezno, 95. Grozdana Olović, 2009. Gordana Ćirjanić, Ono što od uvek želiš, 2010. Ivana Dimić iz Arzamas, imate tako dobru sliku kako su sve lošiji romani dobijali Ninovu nagradu, da je ozbiljan pad se desio nakon te prve laureatkinje Dubravke Ugrešić. Takođe, nećemo se mnogo zadržavati jer je, ajmo ukažem, relativno sveže, jer posledice, tj. Odjeci tog dešavanja su i dalje prisutni i to je ta afera koju možemo nazovemo Tabašević, sporni post koji je obrisan, seksizam u književnosti, ne znam. U svakom slučaju, Tabašević koji se nalazio u užem krugu za Ninovu nagradu, ne znam da li je to dve godine zaredno, prvo je bio i sa Tiho teče Mississippi. Mislim da je bio, da. Mislim da je bio, ali svakako uspeo roman koji nije dobio Ninovu nagradu i onda sa pa kao pokazao neko nezadovoljstvo, naša kultura je pokazala ponovo svoj palanački duh koji
je ovaj, koji je neosporiv, tako da je onda se o tome mnogo više pričalo nego o samom romanu, kako to inače kod nas i bude, jer je Tabašević komentarisao suštinski kroz post da je ona dobila nagradu zato što je žena. Uh-huh, to je ono zašto su se uhvatile posle mnoge, pa i spisateljice i kritičarke koje su ga razvlačile i po društvenim mrežama i po različitim tekstovima u politici danas, ukoliko se ja sećam. Tako da je bilo dosta polemike oko toga, a jako malo polemike o tome da li je tekst Ivane Dimić zapravo zaslužio i ako nije, zbog čega nije. Ono što nam je žiri dao, u obrazloženju piše da Ivana Dimić tematizuje jednu od osnovnih egzistencijalnih relacija, odnos ćeri i majke, a da je takav odnos u srpskoj književnosti retko kada izdašnije i umetnički uspelije obrađivan. Sa zaključkom da ispripovedan svedenim dramskim ekonomičnim načinom u stalnoj smeni komično-apsurdnog i setnog tona, roman Arzamas Ivane Dimić postepeno prerasta u proznu fugu o ljubavi i smrti, u kojoj je ljubav, uprko smrti, ona sila koja iskupljuje i osmišljava život. Pa, pitanje za tebe, dragi kolega Živkoviću. Ima li ovo veze s vezom? U našem ovom bukvalističkom žiriju, meni je tu zasmetala svakako ta reč ekonomičnost. Ja bih rekao da je to jedna stvar, a drugo, mislim da i samo obrazloženje trpi jednu, ima jednu boljku od koje pati i sam roman, a to je odnos prema apstrakciji, prema emocijama koje ja mislim da nisu na uspešan način izvedene u tkivu romana, odnos prema ljubavi i smrti. U suštini roman pati od tog problema proznih delova. Upravo ono što su romaneskni delovi, jer treba spomenuti svakako da Ivana Dimić, dakle, je dramaturškinja i da ona piše i prozu. Evo, imamo ovdje njenu čak je biografiju. Njegov, da. Čak i njen roman kasnije adaptiran u režiji Ljiljane Todorović, Zvezde rata. Kratke priče, drame, dramatizacije i TV scenari. Dakle, ona se time bavi i od kombinacije kratkih proznih misalno lirskih fragmenata i tih dramoleta, dakle kratkih dramskih scena, je nastalo tkivo ovog romana. I ja se ne bih složio sa žirijem iz toga što mislim da dobro ljubav i smrt, te osnovne teme, reći ćemo na početku, nisu dovoljno uspešno u umetničkoj formi izražene, naročito u proznim delovima. Eto, to je bilo moje obrazloženje. Naročito u proznim delovima. Naročito, to onda povlači pitanje kakvi to delovi postoje i nakon ove šire kontekstualizacije, možda da pre nego što se dohvatimo nekih konkretnih primjera i uhvatimo se emotivskog plana ili naratološkog ili što god nam se učini interesantnim ili manje interesantnim, možda da otkrijemo nešto i o naslovu Arzamas i da nešto kažemo o žanru kojem pripada, jer je to možda jedna od najspornijih tačaka. Jer Arzamas je dobio Ninovu nagradu za najbolji roman za tu godinu, a opet dosta je bilo priče da li to može da se nazove romanom. I to ne na ono, u postmoderni sve je roman i gomila prikupljenih rukopisa i gomila nekakve prikupljene građe koja, ne znam ko je, da li Dimitrije Vojnov, rekao kao, nije to sad neki hibrid koji je nastao spajanjem dramskih dijaloga i proznih refleksivnih deonica, prosto deluje kao da je neko ispraznio folder na kompjuteru i kao, evo, ovo je moje delo. Ne osjeća se da je se tu bilo šta radilo i kreslalo, da se ušivao. U toj vezi, da, ta veza je slabo. Jer ako to treba da bude neki hibrid, ako treba da bude neki Frankenstein, ajde barem da vidimo da su te prozne deonice ušivene u telo, u tkivo prosto tih dijaloških, pa da imamo osjećaj da su povezane na bilo koji način, a ne da svako leluja na svoju stranu. Tako da, eto, to je jedna stvar koja se tiče žanra i koja može da ga na izvestan način diskvalifikuje kod određenog broja kritičara i publike, jer ga ne smatraju prosto romanom. Da, i meni ta veza između dve, nazvaćemo ih dve polovine, postoji jedna rupa između njih. Malo u drugoj polovini imamo, uvodi se, dakle, glavne junakinje su majka i ćerka, i roman se bavi odnosom majke i ćerke, dementne majke i pokušaj ćerke da s njom
vodi jedan dijalog da živi život uopšte i uopšte način na koji ćerka razume postepeno majčinu smrt i njenu demenciju i pokušaj da preko tih lirskih fragmenata, ja sam razumeo da su oni, da oni treba da budu negde to duboko razmišljeno temi smrti i temi prolaznosti i tome, i treba da budu povezani kao da budu refren, da odgovaraju tim proznim momentima, ali i suviše različiti stil, motivi mi nisu baš dobro uvedeni, osim možda kada su uvede da Emily Dickinson i, ta, i njen odnos prema smrti. Da, ali je to prilično da. Natignuto s obzirom na to da se Emily Dickinson ne uvodi da. Na početku. Znači, ako mi imamo alter ega, nije to umešno kao što, ne znam, imamo Čarnojevića da. I priču Petra Rajića i o prosto iako se ne uvodi na samom početku, taj motiv dvojnika je negde prisutan. Ona je u drugom delu. I ona u drugom delu uvodi Emily Dickinson, koji je taj alter ego, ali do tada se pitamo zašto mi imamo priču o Heideggeru, o Goji, o... Ne mogu sad više setim da li je Sartre ili kao koje sve Čehov, da. Imamo dosta nekih epizoda koje vrlo, su u nekoj vrlo, vrlo nategnutoj vezi sa... Kao smrt, deonicama. Smrt, zaborav, tako opšte teme se pokreću. Da, e sad ono što bismo pomislili, ako su dijaloške deonice nešto što je gotovo komedija apsurda ili neke situacije u kojoj majka i ćerka razgovaraju i uvek postoji neki slični obrot u kome dementna majka, kao u nekom Tom i Jerry igri, uspeva da zapravo prevlada, iako je ona ta koja nije pouzdana, koja nije racionalna. Da, da. I to izaziva i neke komične efekte, naročito zbog neke njene i političke nekorektnosti prosto u izražavanju, i to je definitivno nešto što stvara gotovo farsičnu situaciju. A onda u tim proznim deonicama očekivao bi čovek ili da se ta šira tema, dakle malo, da se esej u stvari nešto pojasni, da se raširi, da se produbi, zato što nam je najavljeno da su dijaloške deonice horizontala, koja je deo to nekog banalnog života i isprazni razgovori koji ne donose neku odgovarajuću dubinu, i da onda imamo vertikalu koja je u proznom delu i koja bi trebalo da dopre do neke metafizike. A to se zapravo ni ne osjeća, zato što više deluju kao neke anegdote koje bi koje su se njoj učinile interesantnim i da deli kao neki njen dnevnik čitanja i zapažanja. To da mi je tako delovalo. Da, da, slažem se što se tiče tih što se tiče prirode te veze, ali svakako su mi dramski momenti uspeli. Eto, to bih rekao, i taj realizam koji postoji u njima, onda neki motivi, jezik majke koja često ćerku naziva svekrvom, na primjer. Tu su mi humoristični ti momenti mestimično uspeli, onda motiv, na primjer, ćerkine udaje koji se provlači, i uopšte ta dinamika, kako se vodi dinamika, kada će doći do njihove svađe ili sukoba, ili ja vidim kretanje u tim dramskim delovima, približavamo se majčinoj smrti i onda bivaju sve kraće scene i u njima imamo sve tamnije efekte. Majka onda prestaje da bude svesna, onda halucinira, onda imamo te snolik, jedan deo kad dolazi otac mi je vrlo uspeo, daš. A prvo u prvom delu se uglavnom vrte te tipične situacije sa različitim muškim likovima, advokatom, lekarom, majstorom, i često su vrlo, vrlo smešne. Sitkomski, da, ali u njima, eto, mislim da je odnos majke i ćerke u drami unutar romana izvedo onako malo stereotipno, ali ipak uspelo. I uspeo je mestimično da me čak i rastuži ili zamisli kada majka na primjer leži u bolnici, ćerka je shvata da ona nepobediva, iznenada shvati nešto, reaguje onako emotivno, i ćerka kaže ti si moj Aleksandar Makedonski, ili tako, uspela da nas dovede do tih nekih... Ti si slab na Aleksandra Makedonski. Uspela nekako da nas dovede do takvih emotivnih reakcija bez eksplicitnog govorenja o njima, to hoću da kažem. Zato mi se drama sviđa, jer je uspela da progovori o smrti, ne dan pasivniji, ali opet... uspeli način nego ovi lirsko-meditativni delovi koji su po meni rak rana. Dobro, ajde da se držimo onda dijaloških, zato što ja recimo ni dijaloške ne vidim kao dovoljno uspele, naročito što su te deonice vrlo kratke. Dobro. I više od pola romana te deonice su
komično apsurdne. Okay. Govorim i izazivaju sve vreme isti efekat kod mene. U redu, to je stvar očekivanja, nekog horizonta očekivanja, da li čitalac želi da od priče koja je o dementnom roditelju i o situaciji u kojoj 7 ili 9 godina je ona čuvala svoju majku, to je strašna priča. Dobra. Meni je to strašna priča, jako mi je teško da se smejem, ali mi je u redu da neko od toga napravi komediju, to je skroz legitimno. Međutim, ako se napravi komedija koja ide ka tim tamnim tonovima, ostaje mi iznevere, naročito nakon tog dela sa snom, gde se situacija uozbiljuje, ali na kraju ne dobijam ništa materijalno, ništa konkretno, ne dobijam emociju, ne dobijam dodatnu težinu. Promenila se samo okolnost njene bolesti, znači vedrina i snaga te majke je nestala, ali dinamika u tom odnosu u jednom periodu se uopšte ne menja. Nego sve vreme je ista. Zato sam pomenuo Tom i Jerry. Gotovo imamo tipsku situaciju i uvek se ponavlja njena reakcija. Ona je uvek nervozna i nema strpljenja za majku, da. Koja je taj nepouzdani deo dua i ona uvek ima tu vrstu. Nema velike tuge, nema nemoći, nema straha, nema ono, u jednom trenutku te mrzim, ali u drugom ti si moja majka i volim te, ne znam kako bi bez tebe. Da, i u redu, ja sam pokušavam da uozbiljim tu dramu i da izgovorim ono što nije napisano i jasno mi da to ne može sve se postigne dijalogom, ali se osjeća da je toliko toga prećutano i da je toliko toga propustila da iskoristi, pa čak i u komičnom potencijalu, nekako da se maknemo od tih istih situacija u kojima je majka taj nosilac čak nekog vitalizma, jer je to je jedina stvar koja mi se dopada, što se napravila neka protivteža, da ona čuva majku i tu je sad jedan odnos moći koji je vrlo važan za generalno svet priče o starosti i o toj perspektivi u kojoj beba u starosti ponovo postaješ kao beba i ne možeš da prihvatiš da neko vodi računa o tebi. Ali ona je zapravo u jednoj rečenici, kaže, snažna kao tri bagera buldožera. Ona je nosilac zapravo snage, ona odlazi, ona izlazi sa društvom, a statičan je ko? Kao spisateljica. Tako da, ta vrsta dinamike mi se dopada, ali opet mi onda na kraju, kada njena snaga pada, ne dobijamo ništa pored toga. A onda se vraćamo na prozne deonice koje bi trebalo da popune tu prazninu i sve vreme se osjećamo onako iznevreni, kao da imam skicu za roman i nikako da je neko nacrta crta do kraja. Mogu se složiti sa tobom, samo opet, meni je, ja bih ipak istakao da u tim dramskim delovima lik majke je bio uspešan, po meni. Na primjer, recimo kako je razvijen njen odnos sa lekarima, kako razgovara s njim, pa onda kako ona ima tu svoju iluziju da ona ima rak. To mi je jedan od najboljih momenata, da. Jer odnos prema sopstvenoj bolesti, prema sopstvenoj nemoći, prema ćerki, onda ona na jednom mestu nju naziva mama. Kad se odnos sasvim obrne. I to jeste kod mene postiglo više nekih razmišljenja o ne samo odnosu moći, nego o starenju i uopšte o smrti. Dakle, sve ono što nisu uspeli eksplicitno prozni delovi. Dakle, složio bih se, ali ja mislim da postoji neka vrsta promena u strukturi i tipu tih dramskih odrednica u toku romana. Daleko od toga da iz njih ništa ne bih izbacio, jer ja osjećam to što i ti osjećaš čak i u njima, to neko uzdržavanje da se do kraja ogolimo i da do kraja progovorimo o težini te situacije. Ali, ali opet ti dramski delovi jesu neka drama koju bih ja gledao. Samo mi se čini da, čak i govorio si o dramatizaciji Arzamasa. Nisam gledao. Da, ali ja sam čitao, zanimalo me, nisam gledao, ali sam čitao neku kritiku i gledao sam koncept, recimo, uveden je lik smrti, što se meni ne dopada, jer mogu da zamislim da je smrt verovatno onda koristila ove prozne replike, što je apsolutno pogrešno, jer ono što Arzamas ima da ponudi, to je ta odnos majke i ćerke, dubina njihovog odnosa, pre svega lik majke, koji jeste upečatljiv i to jeste nešto što nije sjajno, ali je solidno u ovoj knjizi. Eto. Ne, drago mi je što si to naglasio, zato što ja sam nekako mnogo negativnije nastrojen prema ovom romanu i moguće da ti pasaži
prozni na trenutak učine da, da zaboraviš na one delove koji jesu dobri u dramskom ja predstavljanju i da. Definitivno ni ja ne bežim od toga da je to uspešniji deo ovog romana i neki delovi jesu dobro, autentični su dijalozi. Mislim da dosta nas, mislim dosta, neću govorim u tuđi meni, imao sam iskustva sa, sa dementnim ljudima i zato me i pogodilo što su to strašne stvari. Čak i kada onako posredno imaš iskustva sa tim, ono, ne taj direktni odnos otac, dete ili majka, dete, nego i prosto neki baka, neki deka. Kada ti vidiš tu nemoć, osjećaš dvostruku, kao odlazi neko ko je drag i taj drag, ta draga osoba je nemoćna i sama pomisao, zar je čovek to? Zar čovek može da postane neko ko u momentu izgubi sećanje, koji postane drugi, koji dobija drugi identitet, koji ga živi i koji je i komičan, ali i strašan zato što on može da se izgubi. Da. Kao, gde se nalazi ta briga? Znaš, da se, da se to sve lokalizuje. Imao sam potrebu da se, da, iako ima humor, da se lokalizuje, zato što ona, humor je u situaciji, ali likovi moraju da budu ozbiljni. Da. A majka jeste dobro predstavljena i ta, sa, ta priča sa rakom i sa, sa paranojom da. Mi je, na primjer, sjajna. Recimo sa godinama isto bilo zanimljivo. Kako ona iznova uči koliko ima godina i to jeste istorijno i smešno i strašno i ti humoristično tragični momenti su mi se svideli. Recimo, takođe kada majka ne zna sopstveno ime. A onda viče na ćerku kako ne znaš kako se zoveš. Znaš. Da, da. To jest ne, ćerka pita majku u stvari kako se zovem i onda ona viče kako ne znaš svoje ime. I onda je to humoristično, ali istovremeno uspešno i to je tipa pri kraju priče. Tako da mislim da su ti delovi bolji. Ja sam čak u jednom momentu pokušao da ih čitam bez ovih proznih delova. I tad mi se roman najviše, u stvari ne roman, tad mi se drama, drama najviše svidela. Jer celina jeste neuspešna, to je apsolutno činjenično. Ali, eto, ovo bi bila solidna epizoda, ono, neka vrsta radiodrame koju bih poslušao da je ostalo tako. Ne možemo više da ih izbegavamo, moramo da se posvetimo i lirsko-meditativnoj prozi. Dakle, to je vrlo slabo, što se mene tiče, vrlo, vrlo slabo i prosto, evo, samo jedan uvod. Proleće. Došlo je proleće, to je prilika koju ne treba ni po koju cenu propustiti. Svejedno što proleće ima sklonost da se ponavlja i da svake godine ponovo dođe u manje više istom obliku. Takođe treba zanemariti i to da čovek što je stariji teže podnosi klimatske promene. Da ne govorimo o tome da onaj ko se nagleda mnogih proleća neće ništa naročito novo imati da doživi. Ali stvari ne stoje baš sasvim tako. Da, pročitat ću celo. Prvo, život ne pruža dovoljno prilika da se čovek raduje. Pa je nerazumno da preskače one koje mu se bez nadoknade nude. Drugo, možda je ovo proleće poslednje u nečijem životu, pa to što je propustio da mu se obraduje će doprinuti ukupnoj rastuženosti kosmosa. I treće, kad se već toliko puta radovao proleću, što se ne bi potrudio da se obraduje ovog puta? Od toga nikom neće biti gore, a čovek će dati svoj mali, ali značajan doprinos da se zaceli ranjeni svemir. I možda će makar na trenutak zaustaviti put kojim svet hrli u sunovrat. Čekaj, je ona to nazvala proleće i prva reč proleće? Da, da, da. I onda već u drugoj rečenici ima... Ponovo, ponavlja. Proleće, pa ponovo na kraju pasusa proleće, pa u drugom pasusu još dva puta proleće, pa fraza ranjeni svemir, pa svet koji hrli u sunovrat, pa život koji ne pruža mnogo prilika da se čovek raduje. Dakle, sve moguće sve, da, stereotipi, fraze, neka uopštena psihološka razmatranja. Dakle, roman je pun toga, a proleće i došlo je proleće, osnovna stvar zbog koje ja ne bih dao nagradu Arzamasu, zaista. I mislim da je smešno porediti sa paklom, da, Tabašević, nazvaću ga pakao. Paklom. Tako je, sa paklom. Dakle, zato što, pogledaj, gde god otvorite, postoji početak u kome imamo mašina za sudove, prvoj rečenici mašina za sudove. Dakle, Božićna poslanica, stiglo nije pismo. To nas nauče... Ako ne u osnovnoj školi na početku, zato što se napravi ta greška, onda barem sa trećim sastavom. Usamljena i rukanđi u prvoj rečenici. Znaš, kao moj omiljeni događaj, ne znam, na moru. I ti započinješ. Da. Moj omiljeni događaj na moru. Jest, bio je te i te. Ubrzanje. Ubrzanje. Ubrzanje uvek nagoveštava blizinu smrti. Ne, dakle, molim vas, ako nešto naučite iz Bukvalista, posle više od 100 naših snimaka,
nemojte nikada, kako ono zvuči, nikada nasloviti poglavlje ubrzanje i upotrebiti ubrzanje u prvoj rečenici. Dakle, zove se ubrzanje. Najbolje nemojte uopšte da upotrebite ono iz naslova. Nemojte uopšte, da, zato što to treba da pokažete u tekstu i to je najozbiljniji, ne shvatamo, to je ta tema koju treba da nam pokažeš. Ne treba da nam, dakle, toliko bi knjiga bila bolje bez tih naslova, broj jedan. Drugo, da, bez tih svih tih filozofskih nekih razmišljenja koji ostaju na plićem nivou, jer roman me jeste vrlo me zapitao o tome kako pisati metafizičku prozu. Kako pisati metafizičku prozu? Dakle, imamo Andrić, imamo Ex Ponto, koji je izbirka proze, ali izbirka poezije, nešto između. Imamo Desnicu, imamo Prusta. Ali mi, kada nam oni postave određenu situaciju, neko razmišljanje, oni će nam postaviti pre toga koren, nešto konkretno što će nas zainteresovati. Recimo, Desnica će razmišljati o svetlosti koja se zadržava na onim, na kvakama, na onim glavama kvaka koje je viđao kad je bio dete. Mora od čulnog nečega. Znači, mora krenuti od nečega čulnog. Pa mislim, mora da upadne Madlenica u čulnog počaja. Jeste, jeste. Ali, što je još važnije, neće ostati na rešenju A je jednako B. Znači, ne, 1 plus 1 jednako 2. To znam da je 1 plus 1 jednako 2 u prevodu. Šta hoću da kažem? Onog kobnog trenutka kada se sudari sa drugim živim bićem, ona gubi i istovremeno sama gine. Znači, govorimo o toj meduzi. Samo je smrt u svakom trenutku spremna da velikodušno i bez zazora uzme u zagrlje malu i rukanđi i izbavi od usamljenosti. Zato legenda veli da se ova meduza radije zaljubljena u smrt. Dakle, na sve strane imamo tu ta razmišljanja, evo, grdno se vara. Dakle, ta razmišljanja, grdno se vara, onda reč imamo... Reč grdno ne bi ni postojala i ne bi nikad niko upotrebio da ne postoji izraz grdno se vara. Sa rečima se nikad ne zna, poznato je da umeju da budu baš čudljive. Roman je prepun takvih razmišljenja koji vam prosto ubijaju želju za čitanjem i ubijaju vam želju da zaista osjetite tu emociju koju se govori. Da vi zaista promišljate o smrti, moraš nas uvesti kao Andrić ili kao Desnica. Ma ne mora ni kao Andrić, kao Desnica, da, kao, pa, okay, visoki su standardi, ali kao, aj se maknemo sa ove mrtve tačke. Evo, mislim, ako imamo taj odlomak o Irukandži, koja je ta mala meduza koja umire, ubije svakog koje dotakne, imamo rečenice koje jesu upotrebljive, opisuje nam se šta je ta meduza, ali onda ne treba da se kaže, ali od nje zazire ceo živi svet, jer ti odmah patetizuješ tu situaciju i oduzimaš snagu čitaočevog razmišljenja o meduzi. Onda ti kažeš dalje, njeno postojanje je jednostavno smrtonosno, sve što dotakne ona usmrti, ali u prethodnoj rečenici smo čuli da je postojanje smrtonosno. Zato se ova meduza razmnožava partogenezom i živi ceo svoj morski vek potpuno sama. To je kraj priče. Tu je kraj priče, jer takva vrsta razmnožavanja i takva vrsta težine koju nosi sama meduza sa sobom jeste ono što, gde priča treba se završi. Zašto spominjati kobni trenutak? Zašto razmatrati šta je smrt? Ne, mi to već imamo kroz samu priču. Dakle, yes. I onda zato legenda veli da se ova meduza radije zaljubljena u smrt i svakako je patetizacija, apsolutno, tim krajem. I uzao sam konkretno ovu priču zato što imamo više tih neki koji jesu imali ovaj potencijal, ti neki prozni delovi, ali ubijeni su tim pokušajem misone razrade. Eto. Tako bih ja rekao, koja ume mestimično da bude i uspela, ali na kraju uglavnom se zadržava na opštim mestima, što se tiče razmišljanja ljubavi i smrti. Hoćeš da kažeš, čak i kada bismo odvojili ove prozne delove i čitali ih, eto, priču po priču i da vidimo da li svaka nosi nešto vredno, opet imaš dovoljno falova da kažeš ne. Apsolutno bih rekao meni da... Meni recimo zasmetalo, iako volim i ta jezička razmišljanja, volim diskretne autopoetičke elemente, ali evo imamo na jednom mestu gde ona bukvalno objašnjava zašto je njen roman ovakav kakav je. Kaže, tako je ispalo da ne spadam nigde. To što pišem nije poezija, bar ne u prepoznatljivom obliku. Proza me se odrekla zbog kratkoće i odnosi se prema mojim pričama kao reka prema nedostojnom potoku. A drame vole da budu viđene i niko preterano ne hrli da ih čita. Ali ne hrli. Ne hrli.
ali možda ne bi trebalo da koketiram sa sadašnjicom, niti da joj se pre vremena i neosnovano preporučujem. Treba samo da gledam svoja posla. Budućnost će imenovati i praviti svoj redosled. Ima u ostalom toliko neraspoređenih, ne može se reći da sam u lošem društvu. Mislim, koliko je ovo i gordo. Što svi ljudi ko... Ma, zanima, to ćemo oprostiti, ali nećemo oprostiti. I označila je već sebe kao nekoga ko ne pripada ovom mainstream delu, nego ona, opustite me kako ja hoću, i to kako ja hoću je deo nesvrstanih, a nesvrstani su cool. Da, razumem što ti što kažem. E sad, malo sam banalizovao celu tu situaciju, ali sam započeo zato što je kao jedan važan element to... Taj pokušaj da se malo poigraju jeziku kada nazove, zaboravio sam šta tačno, da li svoj život ili tu neku situaciju katastrofom, ona odvoji iz toj katastrofa. Da, to je bilo. Pa izvlači kao dodatni semantički neki potencijal iz odvajanja te dve reči, ali se ti pitaš zašto je to potrebno? Mislim, da li mi nešto donosi ili ne donosi? U redu, zastanem tu. Onda se setim početka priče koja se zove Aman, gde ona preispituje u ogledalu tu reč, šta ona znači u turskoj kulturi, a kada u ogledalu vidi mama, eto, to je veza i kao ovde, mislim... Ko, inače, Amam, šta mislite kako glasi prva rečenica? Amam, divna reč, Amam. I pritom je još iritantnije, nije stilski gore, zato što je tako kratka rečenica koja odmah u drugoj reči, u trećoj reči ponavlja ama. Dakle, da. Ja ne mogu apsolutno da pređem. Već u prvoj rečenici sam iznervira. Ok, ti se držiš stilistički. Ja ću se držati neko, zašto je to nama bitno? To je otprilike kao da ja sad započnem roman i kažem, ti je Seliot je anagram za toilets. Dobro. Znači, ti je Seliot WC i... Mislim da bi bilo poenta u to, valjda, viđenju gledala, razmišljanju kako je to reč mama koja je transformisana i treba je onda ugledati, i uopšte majka jeste neko ko se raspada i onda kao ćerka pokušava da doživi reč mama i mamin identitet, a raspada se kao što je reč mama postala mam. Neku vrstu učitavanja bismo tako mogli da izvedemo, ali bi to bilo jako efektnije da je samo ostavila ama umesto celog ovog prvog dela. Koji, znaš. Ne znam, ja nisam ubeđen, a toga ima, dakle, još. Ima dosta, ima definitivno dosta. Tih autopoetičkih ima, znači, posle se uvodi Emily Dickinson, koja je, čiji citat, samo sažaljenje je jedini, ali i najopasniji neprijatelj, gde vidimo da Emily Dickinson se uvodi kao alter ego s tom rečenicom i stavlja nam do znanja da, da njena biografija će biti povezana sa emocijom koju ona ima u trenutku proživljavanja te demencije sa svojom majkom. To neko zatvaranje u sebe. Da. Meni se to svidilo. Te neke osnovne emocije koje Emily imala, iako su i ti delovi slabije napisane. Nije, moglo je, znači da to bude izvedeno, barem od početka do kraja, pa da čitamo na taj način, da budemo pisana, da to kao, da postoji neki otklon, da ona ne želi da misli o svojoj situaciji, nego da je pronalazi u... Da mi imamo nju kao čitaoca i nju kao nekoga proživljava, recimo, a ne nju kao spisateljicu. Da, spominje se na jedno mesto da junakinja, ćerka, čita poslednju žetu Emily Dickinson. Da. To mi se recimo svidelo, ali opet je jedan od retkih končića koji povezuje dve polovine i ono puca. Taj konac ga povlači, ali puca celine svakako. Ne može da se... Ono što je meni bilo još jedan od problema sa Arzamasovim proznim delovima jeste ne samo ti polušaljivi, čudni naslovi, naknadni doživlji, tako, koji su humoristični, a opet ti delovi onda ne budu humoristični, ti onda lirski, meditativni delovi, nemaš u njima ostvaren humor, a naslov im je takav. No. I onda još ta prva rečenica, dakle, ta strukturalni problem. Ono što mi je smetalo, još jedna stilistička stvar, jeste od davnina me mučila jedna zagonetna poslovica jednostavnog sadržaja. U tom smislu, taj neki ton starog realizma, kom je u 2016. godini neosećen da mu je mesto, znaš, u nečemu što smatra, ne kažem da ne treba da bude čitano, ali nije nešto što je paradigma, jer svaka Ninova nagrada treba da bude paradigma određenog stila u kome se sada piše, određene epohije, da, određenog nečega preseka u kome možemo dalje ići ili dalje slediti, a u Arzamasu imate taj utisak da ona stalno malo onako posipa
vanilijim šećerom reči. I onda, neće tačno da nam kaže neku onako brutalniju reč, nego će nešto da nam onako malo omekša kao stari realisti. Nije čudo što je Tolstoj na početku. Očekuješ da kaže dovraga. Da, možda i imamo dovraga ovde. Dakle, zaista imamo ovaj, negde takve momente, ali to sam želeo isto da kažem. Taj utisak nekog uzmicanja. Uzmicanje od toga da se zaista kaže šta je... To nešto u nekoj bolnijoj, direktnijoj, jasnijoj formi. Ja imam utisak da je ovde imamo tu potrebu za ogradom i da bi bez nje bilo mnogo ekspresivnije. I još jedna stvar, Viktor Šklovski, energija zablude, ne znam, ja nekako, ovo je manja stvar, ali ovo je naš kanal, možemo oko manje stvari pričam. Zašto imamo objašnjavanje dakle citat? Nekako mi to totalno ubija autonomiju knjige. Ne moramo da znamo. Zašto se ne bi bilo samo Tolstoj otišao da kupi imanje i dobra je priča. Dobra je priča. I priča u jednom pasusu nam je Šklovski ispričao o užasu. U trenutku dok Tolstoj sklapa ugovor... Svega ovoga ja sam samo poželao Šklovskog da čitam. Da, pogledajte, poslušajte ovo. Poslušajte ovu dramu. Ja hoću scenariju. Znači, slušajte koliko je dobra priča. Hoćemo ovo da postavimo u Zvezdi na teatru. Da. Grof Tolstoj došao je da kupi veliko trgovački imanje kod Arzamasa i gotovo postigao dogovor. Prenoći u trgovčevoj kući iznenada u snu oseti užas. Smrt mu je na uvo rekla, to se ti mene bojiš. Sreća i smrt, eto to je arzamaski užas. Znaš, i ta dramatika... A inače to... objasni samo kontekst, mislim, šta je Arzamas zapravo? Da. Pa znači, to imanje, trgovačko... Da, ali Arzamas zapravo... mesto, gradu koje je Stalin dao da se gradi atomska... Mislim, ono, nuklearno postrojenje za atomsku bombu, znači, u suštini nešto što definitivno ima potencijal za taj strah i da se čovek osjeća na način na koji se osjeća, doduše Tolstoj nije mogao da se osjeća, ali u smislu kao koje ima danas. Danas ima jača simbolički potencijal, ali meni je priča odličan zbog toga što imamo spoj sreće i užasa i tu neku nedovršenost i jednu zanimljivu psihološku situaciju neobičnu u kojoj ostaješ zagonetan. Čega se on stvarno uplaši i zašto se baš tada uplaši? Baš se zapitaš pred tom jednostavnom ali moćnom dramskom situacijom. Znaš, i mislim da je Ivana Dimić svakako pokazala da ona ima kulturu čitanja, kulturu, poznavanje određenih autora, vidi se da je neko ko poznaje literaturu, ali mi smeta pominjanje i insistiranje na autorima u samom delu, jer tekst gubi na toj snazi svoje fikcionalnosti, naročito što se insistira i na njihovim konceptima, ide se opet i prema eseju, u nekim delovima se ide i prema eseju, a sve to se dodatno razvodnji kada je napisano izrazito slabim stilom. Tako da oduzimo od ukupne snage ovih potencijala koji su imali dramski delovi i to za sada imaš ti nešto ili... Pa ne, meni je, mislim da smo se uhvatili dovoljno konkretnih primjera kojima smo izložili, sad loše da neću da insistiram, niti treba da pravimo stilističku analizu svakog pojedinačnog prozvog djela. Evo sad, ja ću samo još jednu. Ali izvoli, vidim da se zove to. Da, imamo drugu polovinu koji jeste taj prelazak na sledeći stadion demencije i rastočenja majčinog lika i njenog života i tu počinje idealnim polovinama Schopenhauerovim citatom, pa se onda spominje začula se muzika i ljubav je stupila na podijum za ples. Onda je započeo ples, pa se spomene Platon odjednom. Znaš, vidiš to, ali ne razvijaju se. I to je razlika kada vam desnica spomene koncept odnosa da li je fikcija ili realnost važnija i majka koja ne zna za smrt svog deteta, on će nam dramatizovati vrlo ozbiljno koncept fikcije po sebi i tu misaono, znaš. A ovde imam ostanak na toj površini i gotovo da možeš da osjetiš, e, sad će to biti rečeno. E, sad će biti to zaključak. Znači, ostaje stereotipno. I onda se kaže, zaljubljeni i samodovoljni, neobazirujući se na srušene mitove, izgubljenu budućnost i nestalu prošlost, na ivici beskraja u savršenom skladu, znači nemamo sljedeći, još jedan, ljubav i smrt zaigrali su tango. Apsolutno. Baratanje tim abstraktnim imenicama, to me uvek nerviralo. Dobro što si načeo tu temu metafizike.
krećemo od pojedinačno da bismo došli od opšte. Krenemo od lokalnog da bismo postali globalni. Mislim, ne može da se razmišlja obrnutim redoslovima i da se na taj način piše. Isto tako i ovde. Ne može da se krene od tih univerzalnih stvari. Ne može da pričaš o vremenu i da govoriš vreme. Vreme. I da, kao, Proust to nije radio. Apsolutno nije krenuo radio. Krenuo od tog čulnog nekog nadržaja. Ako se pravi metafizika, to mora bude lična metafizika. Apsolutno. Nas ne interesuje, ako pričaš o hrišćanstvu, ti tvoja lična metafizika može to da bude, ali moramo da vidimo kako si ti došao do te spoznaje, kako je došlo do tvoje epifanije. Upravo to. Dakle, on te prosto zavedete. Zavedete da bi te doveo do epifanije. Odvedete, razumeš? Jer ti se sad čita desnica, meni se čita prosto. Ne, svakako mi se čitaju posle ovoga, apsolutno. Dakle, zaista... Čitajte desnicu i proste i... Da, tako da, a zašto nije moglo samo da se počne ko to kuca, ćerka, tata, tata, jesi li to ti? Znaš, a to je bio sledeći dramski moment. Ja mislim da taj sukob stranice broj 149 i stranice broj 150 najbolje pokazuje Arzamas kao neuspešan roman, nešto što je moglo da bude dobra drama. No. Eto, to je moj glavni ovaj utisak. Ali što bi rekla autorka, drame niko ne čita. Evo, ja bih onda ona rešila da podvali pola drame u ro. Možemo da zove pola drame. Ovaj, poslednja deonica mi se dopala prozna, eto, to bih rekao. Ajde, možemo da završimo pozitivno. Da, zato što je, neću da objašnja. Samo ću joj pročitati i možemo s time završiti. Može. Okay. Osama. Još uvek je velika vrućina. Svuda su roletne spuštene, pa su stanovi u polumraku. Grad je prilično pust, obavija ga prijatna tišina. Jedino klime energično rade, proizvodeći veštačku hladnoću i ispuštaju vodu kao robovi znoj. Barice brzo isparavaju i asfalt se od njih u daljini leluja. Na pijaci se pojavilo grošće. Dobro. Ja mu ipak neću dozvoliti da završi. Ovime ja sam samo hteo da pomenem da ovaj isti žiri je godinu dana pre toga nagradio Islednika Dragana Velikića, koji je roman koji takođe tematizuje taj odnos sina i majke, samo što Velikić, čiji takođe nisam fan i o njemu ćemo u nekom trenutku svakako govoriti, čak u dva navrata, pošto je dve Ninove nagrade dobio. Da, možda ali ga odjednom obejmo njegovo dva romana. Da. Završimo sin. Da. Ali on to uradio daleko uspelije. Jest. I okej, držao se tih nekih drugih sredstava i sliđivanja i istraživanja i nečega što nam je poznato već iz njegovog opusa i onda to pretvaranje u neku univerzalnu situaciju ljudi koje nema i trenutka u kome živimo, ali se barem osjeća neki ozbiljni rad na tome, dok ovde stvarno osjećam, kao što sam rekao, da je ovo skica za nešto što je moglo da bude ozbiljno napisana knjiga, ali smo shvatili da ovaj žiri ima temu koja mu je bila jako važno, čim je dve godine zaredom je dodelio. Što jeste i meni bliska tema. Čini mi se si imao neku insajdersku informaciju kao kako je došlo do te nagrade. U suštini, uvek postoje neke sporne priče i meni je važno to da naglasim, zato što uvek u aktuelnom... Ovo je taj društveni kontekst. Masno. Jeste, važan je zato što... Gledajte mi smo kako se pali, sad je 2000, kako mu sije i okice. Evo, i uši mi se zasrvenile. 2021. godine i sada ćemo imati priču o aktuelnom žiriju, koje su teme podobne, da li su oni drugosrbijanci, prvosrbijanci, ovako... Ali toga je bilo uvek. Uvek je postojalo ideološkog razmimoilaženja, uvek je postojalo nešto što... što određeni žiri žudi prosto da nagradi, tako i ovde. I uvijek je bio konflikt interesa. Tako da i Mihajlo Pantić je bio urednik nekih knjiga Ivane Dimić i on je bio glas koji je prevagnuo. Mm-hmm. Tako da... Da, apsolutno. Ja se svakako nadam da je... Pročitao sam, izvini, i kritiku koju je napisana, da li je Tamara Krstić ili Jasmina Vrbar, prosto nije me uverilo. Ja bih voleo da članovi žirija, barem jedan od njih, napiše ozbiljan kritički prikaz romana koji je dobio Ninovu nagradu, kako bismo mi zapravo videli koji su to njihovi stavovi, zašto su se odlučili za tako nešto. Ja svakako se nadam i verujem da je njihov osnovno merilo bilo poetska vrednost, ali mislim da je njihov sud potpuno omašio, naročito kada uporedimo sa drugim
romanima koji su bili čak u najužem izboru, ne znam u produkciji šta je sve bilo, tu ćete nas vi... Ja sam, da, tu ćete nas vi dopuniti. Kroniku su mi nisam čitao, ova dva jesam i oba su mi uspelija. A da, svakako. I pre bi dao to baš. Da, i zaista, složio bih se zaista i mislim da je Dejan Mihajlović urednik, on je... Opet mi uvek potenciramo taj urednički lošo obavljen posao, kao što se trudimo da spomenemo prevodioce i njihov zadatak kada oni, kada govorimo o stranoj literaturi, tako da mislim da je to problem, nije lak prelazak iz drame u prozu. I mislim da Ivani Dimić tu trebalo, jer meni je tema draga i bliska, što ćete vidjeti i po mom romanu, mene ona pogodila. I jeste, pogodila imamo, i mene, zato se mi iznervirala. Jeste, i zato mislim da je trebalo pri prelazku iz drame u prozu da naiđe na mnogo oštri kritički pristup prenosu emocija u red rečenice, u prosto mesto gde treba da dođe kao baterija rečenica. Ona tačno tu i tačno tako treba. Ne možemo imati proleće i onda tu poetizaciju i preveliko filozofiranje. Kaže da je pisala ovo 7 godina, da ima jako malo njenih reči. Deluje da je roman, meni deluje da je roman mnogo brže napisan. Apsolutno, da. No, dobro. Sve u svemu, eto, to je naš pokušaj da prikažemo još jedan roman koji je dobio Ninovu nagradu, u pokušaju da se obračunamo sa ovim nametnutim kanonom koji Ninova nagrada zapravo pokušava da uspostavi, jer kontinuirano od 50-ih traje do danas i važna je u našoj kulturi. Arzamas definitivno nije ispunio naše očekivanja. Podelite sa nama u komentarima kako je vama delo, da li nam je nešto promaklo. Ja sam pronalazio i pozitivne prikaze, čak jedan iz sa hrvatskog nekog portala, gde se naglašavaju tačke koje smo mi ovde raskrinkali na malo drugačiji način. Osim, pobijte se s nama, recite vi ako imate pozitivan utisak, to je skroz cool. Tako da, eto, toliko do nekog sledećeg slušanja, gledanja. Da li će to biti Ninova zagrada ponovo, ne znam, vidjet ćemo, ali smo obećali da će svakako biti nešto intenzivnija u ovoj sledećoj godini. Uvek zaboravimo da kažemo, dakle, da vas zamolimo da nas podržite preko PayPala, preko Patreona, ako ste tako u mogućnosti. Kao što vidite, kupili smo malo opreme i voli bismo da uložimo recimo u osvetljenje, ali tako možda i u sliku u nekom trenutku. Možete nam pomoći u tome, pratite nas i na Facebooku, imamo mimove, pratite nas i na Instagramu. I Čekaj, TikTok si otvorio? Da, jesam. Nemojte nas pratiti na TikToku. Nemojte nas pratiti na TikToku, pozdravljamo vas i laku noć. Srbija pobedila Portugal. Si rekao? Da. Možda bismo mogli napraviti neki sportski podcast. Vreme. Taman sam odgledao fudbalsku utakmicu celu. Mislim da bi mi bilo zanimljivije nego da pričam o Arzamasu. Da. Definitivno. Nažalost. Uglavnom...